Ja sam kralj prespavanja! Svi mi se poklonite! Gudi, stigao je kralj. A da li se vaše visočanstvo setilo da donese večeru? Avaj, moje viteze dostavljače su napali neprijatelji. To je bio tragičan dan. Mislim da će mi trebati sladoled da se oporavim. Slatko jedemo posle večere, to je bio plan. Ja svakako nisam gladan, hajde nešto da radimo. Pošto nam je počela škola, mislio sam taman zajedno da učimo i uradimo... Možemo da radimo najjače prespavanjac izazove, kao recimo, ko može da pojede najviše keksića? Pa ti samo želiš da jedeš slatko. Možemo da... Hej! Tuča jastucima! Da li se kralj predaje? Nikada! Okej, auć, predajem se. Hoćete da pustimo neki film? Misliš neki dokumentarac, na primjer? Imamo za domaći sastav iz istorije, pa taman to da iskoristimo. Bolje neki horor. Da, pustimo strašan film, jedemo grickalice. Mislim da neću moći da spavam ako budemo gledali nešto strašno. Ne brini, Gudi, mi ćemo te čuvati, jel tako, Pipi? Nažalost. Gudi, pa nismo još ni pustili film. A šta kažete da radimo nešto još bolje? Nešto jako cool. Ultimativni prespavanjac izazov. Konačno! Šta? Izazov... ponoćna igra istine i izazova. Sada je 9:30. Može da prođe. Gudi prvi bira. Može izazov. Balansiraj kutiju na glavi i napravi piruetu. Pipi, ti si sad na redu. Istina, ja sam hrabar. Onda nam ispričaj najveći blam koji si doživeo na nekom prespavanju. Tačno znam šta. Bio sam u WC-u i nešto me udari inspiracija i ja počnem u ogledalu da vežbam govor, kao da sam osvojio nagradu. Nagradu za najveći cringe. Pa skoro, jer sam na kraju shvatio da su sve vreme vrata bila otvorena i svi su me čuli. Okej, ti si pobedio, ovo niko ne može da nadmaši. Mogli bismo na spavanje. Ali tek je 10 sati. Treba da ostanemo budni do jutra. Da pričamo o smislu života i šta želimo da budemo kad porastemo. Meni treba bar 8 sati sna da bih funkcionisao. Laku noć. Možemo ti i ja ostati budni da pričamo. Mislim da sam se zapravo prejeo grickalica. Rekao bih da je to smisao tvog života. Gasite svetlo. Ujutru vas budim da radimo zadatke. Kako vi provodite prespavanjac sa drugarima? Koje još aktivnosti bi naši drugari mogli da rade? Pišite nam u komentarima, a pogledajte i naš prethodni video. I vidimo se u sljedećoj epizodi našeg serijala Pipi, Gudi i Ćuri Show.